Друже мой. Nađi ga. Koga? Ja da znam koga ne bi tebe zvao. Šta je uradio? Šta rade bitange? Varao žene, udovice, raspuštenice, starije žene. Znaš, ne fore, obeća im brak. Posle pokupi lovu, spali, nema ga nigde. Do sad je 10 žena prevario. 30 soma evra. Imam do sad pouzdane dokaze za to. Čekaj, zbog toga si me zvao? Pa što ne zoveš Vasić, viš da dečko jedva čeka nešto da radi. Koji Vasić, bre? Nije zrelo grožđe za zeleno dupe. To samo ti možeš da zoveš.